bo, dobar dan, dobri ljudi, vi koji ste kao ja, što čamče te pare, samo da vam kažem, sram da bude svakog od vas koji prođe pored mene i bake bankomata, a da nam ništa ne da, da Bog, da i vi jednog dana ništa nemali. A nije lako izaći na minus dva, otići u prodavnicu, snimati 40 minuta baku bankomata, tražiti donacije. Posto ga kažu da ja nisam human. Šta piše ovo? Šta je baš štangla? Je, ti si pametan, ja nisam. Nemojte brisat, nemojte brisat, verne moje prateljke. To su neki mali sateliti. Nemaju ba on 25.000 ka ja. Pratelja, me se sad ba može sve. Mene to ne dotiče, ba ja znam svoj pravac. A moj pravac je da još malo iščamčem donacija, da ponekad kupim jednu Kinder čokoladicu Milky ili neki voćni sok, da joj malo nabijem šećera, ba, a da ostalo ostavi meni. A pazite vi kako čovjek lijepo kaže. Kaže, imam, kaže, pse na prodaju, više košta jedan pas nego dva janjeta, ne. Ali mi trebaju donacije. A, hvala tebi, hvala tebi. Evo, ovaj je poslao za čokoladicu. Hvala, prijatelj, nek crknu tamo dušmani. Aj, nebo, otvori se, jel moguće? E, pazite ovako, došla meni jedna sinoć, uzela moju fotografiju, ucrnila moje zube i napisala nickname Zora Krezuba. Pazi ovako, i kaže ona meni: odakle je te pravo da ti traži izvinjenje od žena, od prateljka sa onog kanala? Stani, stani! Aj, sram se tamo sad 5 minuta, viš da nisi ba normalna. Aj, sram se! Hajde, hajde, hajde tamo! Glavu ispod žutog lišća. Nisam rekla da se meni izvinete, vi sa tog kanala, mene baš ono boli uvo za vas. Pitanje je počelo, Kris je pitala da li je to ona Dajana ovde sa što je kod nas na kanalu, što je slala šljiviću. Ja ne znam da li je to ta gospođa ili nije. Nisam je izbrisala jer jednostavno, ja ne brišem ni one koje vređaju. Znači, dok se ona fino pomaže, ponaša sa nama, zašto mi da se ne ponašamo s njom? Ali sam rekla, bilo bi lepo da se jedna pojavi da kaže: izvinite vi tu kod Zore, jer zaista sam ono bila, pogrešila sam, pljuvala sam po vama i nas to ne dotiče, jer da dotiče nas vaša vređanje, vaša pljunja, Zora bi odavno stala. Evo, Boga mi, skoro 3 godine Zora ide naprijed. Znači, nula ispod nule ste vi za mene. I ne zarađujem ništa, zamisli, ja na minus dva sedim, ne zarađujem ništa, ni tražim ništa, nit mi treba ništa, moj kanal ja sponzorišem i stajaću još 10 godina bolan ovako, dok vam se uši ne zapuše. Zora je rekla, ako je to ta Dajana, trebalo bi da kaže, nije bilo fair s moje strane, a ne samo prema nama, ni prema njoj. Jer žena je plaćala, plaćala, plaćala da bi on na kraju nju na tako brutalan način, on zna, popljuvala je i prateljke i oni svi. Stani bre, pa niko tebi nije dužan da pošalje. Jedna kad se probudi, kad više neće da šalje, jer je shvatila da imaš dovoljno, već 2,5 godine pričam, bacate svoje pare, sve je to laž, sve je to prevara. Pa koliko možda košta u prodavnici Kinder čokoladica, sok i kesca kolača, majket. Pero je možda odneo tanjir janjetine, osim kad on ne kolje janje. Je li odneo nešto iz svog džepa? Hajde. Sve je to od YouTube-a. Sve je to zahvaljujem. Vi ste glavni donatori tamo da bi posle toga bili popljuvani. Šta više ja vama da kažem? Jel slala Suzana, jel slala Goja, jel su slale mnoge, jesu otišle, jesu bile popljuvane. Tako ćete biti i vi. Čim Žujo više nema para, vi njemu više ne trebate. Čim
mu nešto neku konstruktivnu kritiku date, on će vas obrisati. E sad, došla mi je poruka, kaže, traži tamo neku gospođu Slobodanku, da li bi Slobodanka, nemam pojma, kod njega u komentarima, da vidiš kaže šta je uradio ženi. Ja odem i nađem i sad Slobodanka njemu priča oko Putina, oko ovih stvari, ne znam ni ja. Politika je meni zadnji ono deo, ali žujo si, izgledam se, razume. Pa kad se tako razumeš u politiku, go sam žujo. Pa zar ti ne znaš da je dovoljno samo da on pomeri prst, da stavi na atomku, jer ima preko 350 uperenih u ceo svet, znaš, via satelit. Rusija je glavna potenca na svijetu, ljudi moji. Prevazišli su Ameriku. A on se neće zaustaviti. A nije to rat oko ljudi, to je rat oko gasa i oko struje. Pa od koga vi kupujete gas i struju? Da možda Hrvatska ne proizvodi, Srbija, ne znam, Italija. Ne, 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 ne. Rusija je glavna. Ako on odluči da više ne prodaje gas, a nema potrebe da ga prodaje, shvataš li to? Mi smo totalno sjebali u celom svijetu. Ostaćemo bez gasa. Na šta će vam radijatori da se greju? A? Na šta? Na šta ćete zagrevati kuću? Kako ćete upaliti televizor kad nemate struje? Eto, zbog toga je sve to počelo. Italija je napisala prvu kaznu s obzirom da je Europa. Putin je dobio i obavestio je još jednom. Znači jebi ga, mislim, ne znam, vidjet ćete. Pa mi smo već u ratu, žujo. Sve evropske zemlje već su u ratu, čim su Amerikani pozicionirani tamo. Znači mi smo već u ratu. Samo vi to ne znate. Biće sve gore i gore, benzin je sad 2 eura. Stiće na 3 po litri. Šta drugo da ti piša? Koliko si ti inteligentna osoba, znači, koliko se ti razumeš. Pa svaki rat je zbog interesa. Iz Afganistana smo dobijali gas. Jesu bili tamo, Ameri? Jesu. Jesu otišli? Šta misli sad? Ko je tamo? Od koga kupuješ gas? I onda se žale, kaže, država poskupla gas. Pa država kupuje taj gas. Kupuje poskupi put ili koga prodaje, poskupi gas i kod nas. Džaba se žalite na predsjednike vaše. Ne zavisi to od njih. Nego ko mi kupujemo. Vi tamo kupujete. Svi kupuju gas. Boli njega uvo. Ko će dobiti, ko će izgubiti, on sigurno neće izgubiti. Mislim, jesi svestan čovječe šta priča? Ali ajde be, a mi da se vratimo na ove druge stvari. Ko zna, zna. Ko ne zna, ne zna. Ti, sad kaj je, ja, ljudi, pa on je, mislim, on je bio glavni, on je bio branitelj. On je bio branitelj, ranjen i ovaj, treba da ga poštujemo. Ba, ti samo si nosio pušku, ba. Ja mislim da se sam upalio u koleno. Drhtale ti ruke. Aj bješ tam. Bješ tam i sram se i ti. Uglavnom, cirkus na YouTube. Neko je poslao po neki eurić, ja nisam gledala live, pogledala sam danas. Meni uvek stigne mi dojava, ja pogledam live. Iz toga znam, ali nisam gledala ceo, jer sam ono prebacivala. S početka na kraja i ufatim žuju kako kune sve ostale nas koji prođemo pored njega i ne damo njemu i Milci da Bog da kaže mi isto nemali. Ma ne funkcioniše to tako dušo. Ne, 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 to tvoje da Bog da znaš koliko važi. Nikoliko, znači, nikoliko. Ti si glavna laprdara, lažov, umetnik laži, shvataš. Kukavica i onaj koji čamčiš. Šta tvoje bolan možda važi? Ništa. Ja jebote kako se naljuti čovjek. A ljudi moji, samo vi šaljite i donirajte. Što se tiče ove gospođe što je ovdje, ne znam da li je Dajana. Vidim da je nickname od 2021. Sad ne znam. Ako je ona, dobro došla. Ako nisi, isto dobro došla. Ja ne znam, ovdje vidim sad je 207 pratitelja. Hvala vam svima. Ja sam uvijek rekla, nadam se da će malo doći sebi te žene. Nemoj da šaljete vaše pare dovoljno što ga gledate. A imate pravo da gledate šta vi hoćete. Znači,
Što ima šaljeta? Isto sam vam rekao, zategnite 2-3 mjeseca. Smanjite se tamo na kanalu. Da vidiš kako se Žujo menja. Jer Žujo ne plaća njegov kanal iz njegovog džepa. To mu svi vi plaćate. E tako, 10 minuta i 12 sekundi. E, tu je i kafa, ja sam u autu. Ajmo, Live, šalji. A sam ovdje, niko ne šalje. Aj, ljudi moji, čao, bit će to sve dobro. Ko je sposoban da zaradi za sebe, njemu i ne treba. A onim drugima što su prešli 50 banki, što imaju 50 banki, te nisu sposobni, jebi ga, šta ćemo? Nismo mi Crveni križ. A Milci ništa ne treba. Znači, on je to sam rekao. Milki nikad nije hladno, ali ja stojim na hladnoći, ne, minus dva, meni je teško što je snimam za pare. Ajde, čao, sve sam rekla.